Jesu, oni su i prošle godine čak i nešto malo pomogli sa nekim trenerkama i čak i neki momci imaju te Denverove trenerke. Dobro, sve to opet išlo preko Nike. Ali jesu, upoznati su normalno s tom pričom. Sad, da mi tražimo od njih neku podršku, mislim, bilo bi malo i neozbiljno. Imaju oni svoje probleme u klubu i klub je najvećeg ranga takmičenja u svetu, što kaže ono. Ali njima je to svi simpatično i često oni pitaju ove moje momke tamo kako vam klub, je li dobro, funkcionišete, jeste ovi, jeste prvi, niste, znaš. Tako, glavnom, tu par ljudi tamo koji to znaju, njih interesa, mnogi to, kao ove Amerikanci, njima je to posao, biznis. Oni to tako gledaju, posle toga oni zatvore vrata, idu u kući i tako dalje.